je do sad? Ujebote koliko ga već čekam. Ej, gde si bre? Pa čoveče, gde si ti do sada? To je evo me. A, poneo si klavijaturu, a? Aha. Odlično. Ule što dobro. Znam dobro mesto. To super. Ajde. Da. Pa da. Jesi li ti svestan čovječe šta sve može ova moja klavijatura? Brate, to je moja klavijatura. Znaš da mi pre neki dan Keva dala pare da je kupi. Brate, to je moja klavijatura. Nemoj da te ščepim sad. Ne, to je moja Fuji Yamaha. Dobro, brate, nemoj da se ljutiš. To je tvoja klavijatura. Brate, gde nam je klavijatura? Au. Ko to diskutuje o mojej klavijaturi? Jebeš klavijaturu, nego znaš ti kako se pali devetka? Ne znam. Sad ću da ti pokažem. Da. Ma dobro čoveče, ali meni neke stvari ipak nisu jasne. Šta ti bre nije jasno? Pa nije mi jasno kako smo uopšte završili ovde čoveče. Ma nije ni bitno, nego ajmo mi napolje ti pokažem šta sve može ova moja nova klavijatura. Pa ajde, što da ne.